Zdravo, ja se ne znam kako se zovem. Malo sam plava, jesam malo plava. Pogledaj stvarno, jesam ja to plava, ne znam ja. Ovaj plav, sam ja plava. Aha, nisam plava. Izvinite. A dugačka mi je nos i spicast puno. A ja sam ona ista, znate. To sam pričala. Plavušao, tako dalje. Vidite kako se ja primaški vidim. Stani, bravo, hajde manj. Ja imam krasne zube i jako sam sretna. Nema ništa sretni od mene. Jeste li vi sretni? Pa naravno da sam sretna, zato što su svi sretni, da sam ja sretna. Za mene usreće. A zašto ste sretni tako? Kako da vam objasnim to? Ne znam, Zašto ste tako ružni za mene? A za vas sam ružna, zato što sam ružna za vas, znate. A ružna sam. A što se stalno mijenja iza vas ova okolna? Pa to možda priroda se mijenja. Aha, dobro, gospođo, ste li vi glupi? Ja sam naravno koja žena nije glupa, znate. Pa ja, glupo pitanje što sam ja postavio. Hvala.